koja bi fora mogla bude. Ja sam, ali viša, Luna i ovi su prijavili njih tri, ima neki ona performans, hoće da izvedu neko džuskanje nešto. Razumeš? Ja sam mi rekao tematika da bude prvu, da mogu da radi ko šta hoće, da pevaju, da igraju, da glume, šta god. Znači, da kao žurkovizija da bude. Kao atmosfera, razumeš, žurka da bude. O, totalno opušteno. Jer prva je da vidimo kako će biti, neko imaju otvorenu temu. Ajde, svako po svom izboru, no? To da neko može neće da pevamo, ko će da igra samo. Možda hoće jedan samo da peva, a drugi da igra, razumeš? Zato sam pustio mogu playback, nije, da pevaju kao ne playback, da pevaju preko glasa. Da. Jer ne znam šta ću dobiti od Matrice i to. Da, da. Da imaju, da se bazira za Eurovizija na performance, eto. Da vodiš računa o performansu, o atmosferi, žurki. Scenski nastup. Scenski nastup kao žurka, eto. To ćemo da gledamo. Kao da su nastup u klubu, eto, to je to. Kako bi to izveli, eto, to je to. Tako ćemo gledati. Ajde, ko sve danas uzgleda peva u klubu, ti znaš na što misli. Ajde da vidimo kako će da izvedu to. To je dobra ideja. Dragana jedu, šta će oni peva? Pa znam, ali... Možda bude pesmu nekom, pustiš, on bude MC. A fora je da se peva, Boro. Pa pevaju. Pevaju, tražit ćemo i Matrice. Pevaju preko glasa. Ko hoće. Kako, zavisi kako Matrice imamo. Pa vidjet ćeš, 50% njih će da se prijavi da peva preko glasa. Boli ih, dupe se ispaljaju tamo. Koji 50 juni jedno čekaju da pevaju uživo? Jel? Yeah. Dobre. Mine i Mensur tebi pevaju ono što su pevali već. Puca. Opet, ako ste normalni, istu pesmu pevati. Sad je uvežbo reći. Treba ih ložiti, bre. Samo loženje da bude. Pakljena za drugo vizija. Ali se smisli nešto, ne u tom fazonu, nego, znaš, da... Ja sam bio pre pričao s drvetom, pre to ovoga. Pre Uskrs, rekao, organizovat ćete to. Prvo organizuj Uskrs. Tako je bilo i tako me zvalo drvo. On je čuo kad sam ja pričao o žurkovizi. Mm-hmm. I to je njima valje palo na pamet da... Ja sam top ideje, imam sve ovdje vrede. Ja sve to u kombi... U kombi prvo ću top da bude. Tačno, ako bude 12-13 nastupa na šestom nastupu, revijalno otpeva jednu pesmu da odmari, da ovi popušite cigaru. Jer da dve izađete. Na cigaru gdje malo muzika. I drugih šest u cugu, pa onda vi glasate. Kada glasate, Bani, dok vi glasate, Bani zapisuje. Ima isto papir. Kome ste dali bodove pa računa. Uh-huh. Razumeš? Ma to će vjerovatno i produkcija. Dobro. Piše on, možda otkud mi znamo. E dok on piše to, i kad bude bilo da se ovaj, računaju glasu, jer revijalno će da otpevaju po pesmu Zorica, Mića i Janjuš, ako budu uveli. Bane im pusti, Matrice njihove pesme. Ima Zorica njenu, ima Mića, Janjuš će otpeva Tomu, ima Matricu Tomine, imam ovu pesme moje, kako otpeva, dok preračunamo, ovo, pobednik se kaže, pušta se žurka, neka nagrada bude, i žurka nastaje, onda se pije, zesa se. Sad pričamo, ne možeš ti da, ti možeš da vodiš kad se završi pesma, kad se ja pomerim, pa da izađeš da komentariš sa žirijem. Može. A kad ja da najavljam, ti ne možeš da trčiš gore, dole, da bi mogao da pripremiš pesme. Može. To je bolje. Može. Jer da bude, ja sam razmišljao, ne mogu da računam, da razmišljam o tome šta ćemo da radimo, a da ne bude muzika top. Ovo može. Jer evo sad njemu objašnjam, ali možeš ti, mi ćemo već sad pisati do sutra pesme. Da ovo da predamo. Slušaj, da. Mi tražimo to odveć da bude sad za utorak Matrice pesme, šta nam budu poslali da imamo. Jer možeš ti slučaj, ako nema Matrica, pesmu tu lupam, pošalju, lopova. Da smanjimo samo malo kako, vokale. Kad su vokali, kad je pevanje, znaš što da napraviš? Vokale, pa znam, ali mogu da smanjim, pa samo srednje mogu i da smanjim. A, srednje. I onda će biti malo onako glas kao ali pomućen, ali... Ili fora kad to, malo to smanjiš srednje i smanjiš pesmu, a mikrofon da ostane pa da podojače, može. To može. Mora da se namesti. Pa to može. I znaš što ti kažem, ako slučaj ne bude bilo i nema probe, pevaju,
Rekao sam, objasnio sam foru, Žurko Vizjar, ko najbolju atmosferu pravi, kako će da peva i kako se snalaze. To je fora. Da bude. I kad bude bilo glasanje... Ali guraj što više ljudi, brate, da ti prijavljaju za spevanje. Spevanje mi gledamo, pa zato sam mi rekao, sad ću utorak, matrice, sve što dobijem, kaže, imamo te matrice, uzmi sa pevanjem da ti bude bez glasa, daj ta pesma. Tako ću da imam. Ima ono, matrica na onim, imam je flešanara, tek je 12 sati, može neko njih da peva i tek je 12 sati. Matrica je to. Od onoga što ima, neki zaberu nešto. Dobre, matrica, ima ženskih matrica dosta dobri. Ne moraju duete, neko pola pevaju pesma. A to će Nemanja bre da nabaviti. Pa zato ćemo da tražimo. Gde ćeš? A čekaj, komentarisanje posle svakog nastupa? Da. Odmah. Na Bojana. Boki! Je ono Bojana? Nije. Je Milena? Bokica moja. Pametno bila se smo ženio. Jer ovo će trajati još, neće se ovo završiti, znaš. Šta? Metar dana sigurno. Pa da. Sve dok ulaze pod maskama. Što tu, šta je to imate? Pa, šta je? Nema letovanja, nema ništa. Pa nema. Da li možda si ide u Crnu Goru? Ne. Ne? Ma ne. Možemo da idemo na Zlatibar, kop to možemo. Granica će se teško prelaziti. Možda eventualno pređeš ako imaš državljanstvo, brate, te zemlje u koje ideš. Kad se bude završilo vanredno stanje, kaže, završit će se do juna, sigurno. Ali nećeš moći šta preko, da idemo velika okupljena, neće moći odmah. Pa teško, brate, ja si ovo... Ne može to tek tako kao klik. Ne, ja mislim da ne može. Poenta je što taj, valjda, virus umire na toploti, kapiraš? Čim krenu te... Vrućine malo jače, brad, to će da ubije sve. Mi smo, u stvari, top što smo ovde. Pa, mislim top. Čuti. A koja verovatnoća, brate, da se pojavi u Kini, da ima najviše ljudi i da se pojavi zimi, kad se taj virus, razumeš, širi zimi najlakše. Kapiraš na hladnoć? Znaš, kao slučajno to se desilo. Koliko je ljudi umrlo? Boga pita, ja? Pa u Kini sigurno najviše. Najviše ima. To u Kinu... Šta je? Šta se dešava? Interesuje me, brate, kakva je situacija, brate, svašta nešto. Ali vidiš, meni Boraz rekao, sad će Čale uskoro da dođe, Čale preko. Što mi je to rekao, jel? Pa, jebi ga, ko zna. On ima državljanstvo naše? Naše, ima i papire nemačke. Onda, verovatno, pa onda može da dođe, brate. Šta, tamo vamo ide? Pa, pokaže se srpski pasoš i ide, brate, dođe. Dobro, a da se vrati tamo? Pa, pokaže nemački pasoš. Ne, pasoš ima papire. E, pa ne može onda. Samo pasoš, državljanstvo. A kako Kendi ovi nisu otešli u Crnu Goru? Ima dva pasoša. Ima ovo nešto. Onda da kažeš može da se šeta iz jednog u drugi.
Ajmo da vidimo šta je. Šta bre? Šta će bati?